Среда, 12 часа. Milane? Marija? Marija? E? Lele! Ajde! Po sam izlezal! Polako, polako. Dobar dan. Zdravo. Bio sam u blato, pa tamo gužva. Sad beše hitna. A? Hitna beše sad. Što? Pa na maću Miloše. E, bre. A smatričar. Pa što je ne odvedu u bolnicu? Neću zbog tuje koronu. Pa što zbog koronu? Pa ali se pojavila korona u bolnicu. Ma, pojavila se. Pa tako kažu. Korona... Ne, izvini, bosan. Polako, polako. Dobar dan. Ajde. Dobar dan. Ne zvoni gosti. Ako bre? Niste ložili još. Malo, želi smo malo, ali... Gde ste vi? Šta radite? Pita, gde ste? Kako ste? Ko ti je? Bako? Šta je bako? Loše vode. Ne može da diš. Ne može. Pa je sve dali nešto? Dali, sad ne štepi malo u ruku, venu. Došao sam da vam kažem da razgovarao sam tamo sa ovima. Dosta. Još, ja se nadam za 2-3 dana će bude, ja hoću da odem u Krupac da vidim šta je to. Ako budem znao gde je, zvaću da idemo zajedno. No, važi, da, da vidimo šta je, dokle je to stiglo i kad ćete da se selite. Pa ja sam juče bio u centar socijalna, zvali su me. Dobro. I rekli su me kao za nedelju dana se selimo. Prvi sprat je kao završen. Da, rekla mi je Nadica Adamović, da se udarnički radi sad, da se to sredi. A imam jedan problem, samo to bi vi mogli da proverite. Kaže. Tražili su me, kad sam bio u bolnici, dobro, iz Centra socijalni rad, za jednokratnu pomoć. Da. Pisao sam to, kad sam izašao odmah, taj dan, prvi dan, odmah sam otišao tamo. Dobro. I odneo sam dokumenti, što sam bio da. Na psihijatriji, bolestan. E sad, pisao se za tu jednokratnu pomoć i nema ništa, još ništa. Dobro, zvaću da pitam, pa ću da vam javim, a sve drugo, oni su rekli da će drva da vam pošalju. Jesu slali drvo? Ne. Ne, ne. Marija? Niko nije slao drvo. Niko nije slao. A primate to što treba redovno? Hranu. Dobro, je to u kuhinju za hranu? U kuhinju, da, da. Da. A iz centra socijalni rad? Pa prijemo jedino to socijalno što prijemo, ništa drugo. Ništa drugo. Obećali su te 15.000 za drva kao. Da, da. Da kupim drva. Da. E. Evo, ja se non stop ide po banku. Čekam, kažem, oni kaže, lažu bre, kaže, nema ništa. Ajde, javit ću vam, ja da pitam, pa ću da vam javim. Bako, pa što te nisu odveli u bolnicu? Ne može ta korona, neka kaže se pojavila. Ma nema to veze, tamo je sve pod kontrolom. Ne znam. Pa šta su rekli iz hitne pomoći? Pa da mu mnogo pišti u grudi. Mnogo mu pišti u grudi, a ne može da ju vode u bolnici. Srce mu nije dobro. Celu noć nismo spavali. Celu noć. Ti gde spavaš? Ovde. Ovo prozor otvoren? To otvoreno. Šta da radi? Moram, ovde zatvorim za njih da im bude toplo. E pa vi polako razmišljajte šta ćete da nosite, šta vam je odavde, a šta treba da tražimo. Nemate sto, nemate stolice, nemate nema, orman. Nema. Nema. A ove stvari mora da si ponedu. To da. A ovi kreveti su okej? Okay. Da. A? Ovaj nije dobar.
ovaj, još kad je doteran, nije dobar. Dobro. Ona, ali ja ipak spavam u njega. A ovi kreveti su dobri. Ovi dva. Dobro. I kad ništa, bude... javit ću vam za ovo, za centar socijalni rad. Vidit ćemo i za besplatne karte za prevoz autobuski, kad treba da odeš do grada za lekove ili za preglede. To će sve da vidim. Moram, evo, ja sam za 14, za nedelju dana idem ponovo u bolnicu. Dobro, vidit ćemo. Dobre, a? Ima, vidiš. Izvinite, to sam je povratila. Ovo pa, ako još ništa ne, ovo je ukrpnut, dajte neku baraku. Ako... Ne, ovo je gotovo, sređuje se ovo. To ne sređuje se tamo. To je gotovo. Izvini. Ništa, ništa, sve okej. Okay. Odavde ćete za neki dan da izlazite. Eto.